Pa ima i za džet je druga litra kole. Ušte. Ano je tamo, brate, mi bilo, ma nije, nego brate, bilo kako bak. Da uzimam, ne, em je topla, ne to, nego kako sad da uzimam mamu, ko seljak dolazim sa, razumeš? Da li a to i treba se otići napit. A znam, nije mi to, to ću tamo, razumeš, stanem, popim. Od sad iznosim, iznosim čašu, da li je to i dozvoljeno, drugo, sramota me. Daj Bože, ne lupaj glupo, sramota, ljudi idu po piva, donos iskuće. A iskuće. Dobro, pivo i štekali, sok idem da vadim iz... Medici. Gde se on nalazi? Ne, znamo, gde se inače nalazi? U svijetu. U Americi. U Americi. I u Italiji, ja ne znam. Tako da sam ti bio iskreno smoren, brate. Svi su ispucali pare, niko napravljeno. Ozbiljno. Svi. Da li je neko uzeo 2-3 ljede? Mogu bi Urki dobio 4-5 hiljada, vratio meni soba. Je ti vratio? Ja, on jes možda prije 3-4, pa kaže ti možda ono 3-4, ovo ostalo, znam da... Ja ne mogu bi Urki dobio. Juče baca 12, 12, 21, 21, 31, da ne poveriš. Eto, sam znao, mogo sam dođi da se zjebamo, vrati, u pub. Razmišljao sam, rekao, otkud znam šta radite, neću sad ja tu da se namećem, brate. Rekao, aj možda i odmarate, znam da si rekao, nećeš ići na žuru. Ja sjedio sa ovim mojim govnim. Moje ovo najveće govno koje postoji, volim ga, eto ti ko volim ga koče svoje, znaš ti to? Znaš ti to recimo? Znam. Ti mene? Najviše. Što postoji? Što postoji.